Prema podacima Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici, na teritoriji Srema do sada su registrovana 4 lica obolela od groznice zapadnog Nila. Komarci koji prenose ovu bolest zabeleženi su na području opština Sremske Mitrovice i Inđije. Ovim povodom pitamo građane Šida šta misle o ovoj bolesti. Slušao sam na dnevniku i ništa više. Kratko, nisam upoznat, ali čuo sam da ima zaraženih i postoji opasnost od toga. Sad ne znam šta će država da reši to. Kako se vi štitite od komaraca? Pa popijem koju rakiju i to je najbolji lek. Da li ste čuli za bolest groznice zapadnog Nila i koliko ste u stvari informisani o ovoj bolesti? Pa jesam, čuo sam, nisam nešto specijalno informisan, koliko sam čuo iz medija, to je uglavnom sa lošim imunitetom, starije ljude koji su bolesni, tako da ne sekiram, radim u šumi i svaki dan mu ide po 100 komaraca i nemam taj problem. Ne bojite se? Ne. Da li se štitite možda na neki način? U firmi dobijamo sprej za komarce, kad god nam je potrebno, otprilike jednom ili dva puta u nedelji, ili u jedan nedelj, ajde kažem, to je minimum. Ne, ne znam. Bolest prenose komarci? Znam da sad prenosi, ali nisam upoznan. Slabo čitam štampu i na televizor, nisam vijesti ne gledam, ne znam. Nažalost, ima i preminulih? Ne znam, nije mi poznato, ponavljam. Kako se vi štitite komaraca? Ne napadaju me uopšte. Poinformisa, a ne mislim ništa. Nema razloga da mislim, sve dok ne bude nešto. Jel? Pa ima obolelih, ima čak i preminulih, nažalost. A šta da radimo sa njima? Treba im pomoći u svakom slučaju. Jel? A zato ima službe koje treba to da radi, da vode računa o tome. Mi možemo samo da čujemo, da slušamo o tome. Da li ste vi oprezni i kako se štitite od komaraca? Nemamo komarca uopšte, to je najvažnije, a ne štite, nikako se ne. Radim normalno održavanje higijene i to drugo nema šta, natrči. Jako malo sam informisan o bolestima zapadnog Nila, ako mogu tako da kažem. Prenose komarci, ima čak i... Čuo jesam, ali vrlo malo sam informisan o tome. Kako se vi štitite i da li se uopšte plašite od ovakve bolesti? Ja se ne plašim. Nikakvi bolesti, pa ni zapadnog Nila, što bi rekla. Nije čula, ni ne znam. Ima obolelih, ali nažalost ima i preminulih. Pa ne znam, valjda neće i nas zahvatiti. Jedino to što. Kako se vi štitite od komaraca? Ne izlazimo uveč, slabije. I bebe su nam tu, tako da slabije zbog deca. Eto, uglavnom to je to. Ne. Ni slabo gledam televiziju, ako je to preko televizije, i tako da nisam. Bolest prenose komarci, ima obolelih, ali nažalost ima i preminulih. To sam čula da od drugih, ali nisam ja to gledala. I tako da strahujemo to kada ne dođe do nas. Eto. Da li se štitite od komaraca, komarnici, neki sprejevi? A pa komarnike imamo po kući skroz, svugde, ali sve no oni dođu. Tako i ako i nekad zaštitim, nekad ne. Obzirom da u Domu zdravlja u Šidu nema epidemiologa, ostali smo uskraćeni za savet lekara o ovoj bolesti. Ono što smo saznali jeste da je od proleća do sada u 6 navrata vršen tretman larvi i dutnih komaraca, što je znatno doprinelo postojanju ovih insekata. Za Kopernikus televiziju Šida, Blaženka Đerčan.